Upravo sam ponovo obišao stare adrese Žarka Zrenjanina 172 koju prijavljujem već 5. 6. put. Dakle, pas je i dalje na lancu, ali koliko sam video, pošto su stavili i taj zid da ne bi video šper ploče ili stiropola, bočno se vidi neka udaljenost od oko 30 metara, ima žica, ali vidi se. Pas je na lancu i međutim izgleda su mu ga malo povećali, da je to nekih sad 1,5 metra. Kao što i na ovoj adresi koju sam jutros objavio, malo čas snimak, jutros video Raše Dinića BB/23. Dakle, tu prijavljujem čitavi godinu dana, 300 punih dana i više. Slučaj na Raše Dinića BB/23, imate 10-ak dokaznih snimaka, pas je dalje na lancu od oko 1,5 metra. Pazite, ja sam matematičar, ne mogu da pogrešim puno. 1,5 metra do 2 najviše. To je, koliko vidim, neko je naredio da se na ovoj adresi Žarka Zrenjanina 172 produži malo lanac. To je njima po zakonu očigledno. Međutim, svi znamo dobro da psi imaju potrebu za kretanjem minimum 2-3 puta veći od čoveka, a nek bude da imaju kao i čovek. Pa gospodo tužioci, veterinarski inspektor, ajmo vi malo da posjetite ćorku, što bi morali i morat ćete. Pa da vidimo kako će biti zadovoljene po zakonu o dobrobiti životinja, paralelu pravimo. Vaša potreba za kretanjem, biološka potreba, fiziološka, da li će to izazvati kod vas patnju, bol, strah i stres kao što piše u zakonu? A nećete, a pa morat ćete. Nećete, ali ćete morati, jer sve ovo ide javno, sve se šalje televizijama i raznim agencijama i udruženjima za zaštitu životinja, našim i stranim. Sve se pušta u javnost, Dunav vas ne opra. Dunav. I to da uđete u Dunav na jedno par milenijuma, ne može da vas opere. Ćolarka, pa ćete onda te biološke potrebe tamo da zadovoljavate.